Znaš, hajde mala, pokaži se, poljubi me, dokaži se da vidim što znaš. Nisam čovjek ja za tebe, da te ranim neću, pored mene suzama bi kupovala sreću. A neću nikad više, neko drugi sad ih ljubi, a ja neću ne poštar, pogled mi oštar. Po mene Kragujevcu u srcu te nosim, u srcu te nosim. Thank you.
Krenemo, poštovani gledalci, 21 sat je 12 minuta, dobroveče, dobrodošli na 37. i 49. kanal Dečije televizije Kragujevac. Povod je vrlo muzički, povod je vrlo lep i povod je vrlo komercijalan. Nadamo se da ovih 120 minuta, da, dobro ste čuli, nekdo oko 2 sata, možda čak i nešto više, 120 minuta će vam razgaliti srca, a otvoriti dušu ka muzici koja vredi. Povod, kažem, za ovu večeras emisiju je zato što vi to hoćete, a mi doveli u studio 8 velike zvezde, tako možemo da kažemo. Cijel orkestar Mikice Markovića iz Niša, virtuoza na harmonici, dvostrukog šampiona Jugoslavije na ovom instrumentu i naravno dve velike, velike, velike zvezde, počevo pamtiveka pa na ovamo do nekih novih dana. Mikice Marković snimio 15. po redu album, ja bih za svaki rekao da je muzička riznica, jer on kad nešto snimi, toga baš snimi i toga baš uobliči onako kako biste vi to htjeli i želili da čujete po radio stanicama i širom naše zemlje Srbije i Crne Gore. Pre svega da poželim dobroveče Mikici Markoviću, gostu koji je toliko skroman da mu ja jedva izvučem reči iz usta, on je meni gost negde četvrti, peti put, ali vrlo malo priča, no što sve što ima da kaže, on kaže putem harmonike, putem svojih prsti, ili tako. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Sam ja nešto pogrešio što svog albuma tiče? Sve ste kazali i otprilike. On se zove Muzička riznica, ima 20, pretpostavljam, prelepih kola. Prvo kolo smo čuli, to je Stefanino kolo. Kad je nastalo ovo, kad je izašlo, u čijoj produkciji, ko je to pomagao i tako? Pa to je izašlo 21. maja ove godine, znači pre otprilike mjesec dana, mjesec i nešto, u produkciji Diskus. A to je moj 15. album, kao što si kazao. Nalazi se 18 kola, zapravo 17 kola, jedan instrumental iz Niša, jedna stara pesma o Nišova voda mutna i dve pesme Nemirna reko i Mlada skoče. Tu sam ja to otpevao, tu sam napisao te pesme, osim teksta, tekst je napisao Slavko Đaković Peki, to sam otpevao pošto moji prijatelji kažu da ja pomalo i znam da pevam, pa sam to pokazao da čuje i naša publika kako to zvuči. Na težini ovog albuma, Boga mi, možemo i da pročitamo, a dobija se naravno pomenom Miše Blama, on je svirao kontrabas. On je svirao kontrabas, Milan Krajinović je svirao gitaru, Dule Jovanović je svirao klavijature, Dobrica Vasić violine, ja sam svirao harmonike, Peca Petrović je svirao bas gitaru, bubnjeve je svirao Zoran Marijanović zvani Čeda i gitaru je svirao iz Narodnog orkestra Ljubiša Pavkovića Mita gitarista. Sve u svemu, jesi ti zadovoljan sa ovim albumom? Ja sam zadovoljan, lepo zvuči, to je u studiju Ace Radičića snimljeno, on je stari majstor, najbolji tonac u Jugoslaviji. Šta kaže kritika, ako su imali prilike da je čuju? Pa još ne znam šta kaže kritika, samo što je izašla. Ali čućemo u svakom slučaju. Čućemo kako će to biti. Hvala ti lepo, da predstavimo i našeg dragog prijatelja, veliku zvezdu se strade, gospodina Radišu Uroševića, da poželimo njemu dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, pozdravljam sve gledalce Dečije televizije, pozdravljam vas ovdje u studiju i zadovoljstvo mi je da lično mogu Mikici evo da čestitam ovako javno na jednom lepom albumu. Mislim da je to pravo osveženje za ljubitelje dobrih kola i uopšte za našu narodnu muziku. Jedno nagradno pitanje za Radišu, šta ovde je nedostajalo u ranim emisijama da se ovako bude lepo i urađeno? Šta je nedostajalo? Pa nedostajalo je možda ovo cveće i cvećare bis. Cveći, cvećare bis, telefon je 350-350, pozivni je 034, pa ko voli nešto da pokloni, samo izvolite, možda i putem telefona, jer može? Može putem telefona, ali telefon cvećare bis je 4-3-2-2. Da, 4-3-2-2, ali uputit ću ih sa 350-350 na pravo mjesto. Da, u svakom slučaju. Ja koristim priliku da pozdravim i osoblje Radio Uroša, osoblje Radio Bisa i naravno sve dobronamerne ljude koji nas gledaju u ovom trenutku. Ne bi bilo loše da krenemo, pošteni gledalci, neće biti mnogo priče, ali kažem, znači ono što smo obećali, što smo u najavi pre nekih nedelju dana i pričali, govorili, Kajaronom pisali, tu je sa nama i Zorica Minić, ali vidjet ćete i čuti nešto malo kasnije. Ja se nadam da je što se uvoda tiče bilo to, znači Radiš Uroši, Zorica Minić, centralna ličnost pošte promocija njegovog albuma, gospodin Mikica Marković, a ne ide i da ne pozdravimo, Hale mi stalno priča, nikad mene ne pozdraviš. Na evo, Haleta Bubnjara pozdravimo puno, ceo ovaj studio se divi njemu, naravno Bišketu, dobroveče Bišketu, dobroveče doktoru Sci, Med i tako dalje, gospodinu Draganu Bateveljiću i dobroveče
mladom gitaristi koji nam dolazi sa strane. Tako, ali ćemo nešto o tome malo kasnije. Ajde da sviramo, da pevamo, da igramo. Mikice, čuli smo prvo kolo, Stefanino kolo. Ja bih sada predložio, ako nemaš ništa protiv. Idemo ovako, blok pesama, pa tvoje dva kola, pa blok pesama, tvoje dva kola, blok pesama, tvoje dva kola i tako. Pozdravimo ko svira drugu harmoniku. Nešu, da, da, da. To smo zaboravili. Nešto, Đusić inače diplomirani ekonomista, ako se ja, diplomirani pravnik, ako se ja ne varam. U svakom slučaju, jedna muzička, komercijalno, intelektualna emisija. Uživajte, 37. 49. kanal Dečija televizija Kragujevac. Thank you.
žita, plele mnoge vodenice, pomeljara 300. Nekada se kraj Morave talasala žita, plele mnoge vodenice, pomeljara 300. Morava se utišala, sada mirno drema, sve su stale vodenice, pomeljara nema. Morava se utišala, sada mirno drema, sve su stale vodenice, pomeljara nema. Kraj Morave okupljala sela, skelama se prevozili od prela do prela. Nekada se kraj Morave okupljala sela, skelama se prevozili od prela do prela. Morava se utišala, sada mirno drema, sve su skele ostavljene, skeleđija nema. Morava se utišala, sada mirno drema, sve su skele ostavljene, skeleđija nema. Kraj Morave, livade i njive, da šapuću uspomene i u seti žive. Ostale su kraj Morave, livade i njive, da šapuću uspomene i u seti žive. Morava se utišala, sada mirno drema, devojke se udadoše, njimova nema. Morava se utišala, sada mirno drema, ne čuje se, ne žubori, koga nikog nema. Da me čekaš do povratka moga, al od Boga ti ubediše lako, siromašnog oca tvoga. Rado moja bela u pupoljku svela, da li su te onom koga nisi volela. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol nanose. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti bol. Nanose.
kažu da si na dan svadbe bila lepa ko kraljica. Prekrili te zlatom, al ti nisu izbrisali tugu s lica. Rado moja bela u pupoljku svela, da li su te ono koga nisi volela? Da ti lišći kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti volna nose. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti volna. Svet je gledao tvoju raskoš, zlatu svilu ogrlice, ali niko nije znao šta osjeća tvoje srce. Drago moja bela, u pupoljku su bela, da li su te onom kog nisi volela? Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti volna nose. Da ti lišći kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado da ti volna. Evo nas ponovo, poštovani gledalci, 21 sat 32 minute za Radišu Rošića, šta da kažemo, greota, ovaj, da je bio nešto drugo sem pevač u životu, a imate prilike da vidite i da čujete. Ja sam zaboravio malo čas samo da vam kažem, 381-399-30-20-10, pa ako imate neke impresije u vezi ove emisije, slobodno kažite. Još jednom želimo dobro večer svima onima koji se tek uključili na 49. i 37. kanal Dečije televizije iz Kragujevca. Nadamo se da ste zadovoljni ovim što ste do sada vidjeli, vidjet ćete još nekih stotinak minute. U svakom slučaju, naša druga zvezda, možemo da kažemo internacionalna večeras, gospođa Zorica Minić, dobro večer i dobrodošla. Dobro večer, pozdrav ekipi Dečije televizije, pozdrav gledalcima. Ja moram odmah da kažem, pošto je to sad zadnja moja impresija, Radišu znam 100 godina. Pa nema on valjda 100 godina. Pa tako se kaže. Radili smo bezbroj puta zajedno. Bezbroj puta sam ga slušala kad peva, ali uvek, iznova i iznova, tako doživljavam njegovo pevanje, pravi je umetnik i tu nema govora. Večeras je to, evo, pokazao, zaista svaka čast. Hvala Zorice na oko lepim rečima, ali Zorica zna, ona i ja često pričam o tome da je naš posao takav da uvek moramo da se dokazujemo. Tako i ti, tako i ja, i onda šta ćemo, ništa drugo nam ne preostaje nego sve bolje i bolje da pevamo. Naravno, a ti si pravi ovako majstor i pokazatelj i ovako vodič naš. Hvala, pevač. Hvala takođe. Baš lepo ovako kad se slažu ljudi sa strade. Zorice, može jedno prosto pitanje, kakve radiš kao voditelj? Boga mi, Radiša je sjajan kao voditelj, sam je to rekao za sebe, da je najbolji pevač među voditeljima, to je sigurno. Međutim, Boga mi, mnogi voditelji bi mogli da mu pozavide, oni koji žive od toga. Ne ti, naravno. A što ne ja? Pa dobro,
Pa dobro, danas kad smo se čuli Pece i ja, ja kažem Peci, gdje si večeras? Kaže, pa gore na emisiji. Pa rekao, ti dolaziš gore? Kaže, Ma jok, ti ćeš kaže, vodim emisiju. Pa rekao, što se mene tiče, ne mora to dolaziti. Šalu na stranu, i to mu leži. I to mu leži, gledali smo ga na RTS-u. Ali, kad smo već kod RTS-a, da iskoristimo Radišu pa da ga pitamo šta se to sutra dešava. Polako ekipa RTS-a izlazi iz studija, tačnije jedna pesma, jedna želja, ako se ja ne varam. Pa tačno, jedna pesma, jedna želja, ta emisija je izašla iz studija. Zorica i ja smo bili u pretprošloj emisiji zajedno u Apatinu. Ja sam bio posle toga na Zlatiboru. A sutra je u Kragujevcu na trgu kod Krsta. Ulaz je besplatan, normalno da neko ne pomisli da treba nešto da plati. Dolazi Miroslav Ilić, Snežana Savić, Rade Jorović, Merima Njegomir, dolazi Dragan Todorović, Miki Mikić, to je grupa Smilje, orkestar Miše Mijatovića. Mislim da će to biti jedno lepo veče, jedna lepa zabava, samo da ne bude kiše. Biće sigurno, po mojoj proceni, najmanje jedno 10.000 ljudi. Kad su vrhunski muzičari i... Inače, to je direktan televizijski prenos, prenosi satelit, znači mogu ljudi da gledaju u čitavom svetu. Hvala, Radiši. Zorice, da upitamo, šta misli o Mikici Markoviću kao harmonikaš? Pa evo ovako, večeras smo se skupili ovde povodom Mikićine promocije. Ja želim da iskoristim priliku da mu se zahvalim što je pozvao mene kao gosta, da kažem da Mikicu poznajem nekih 17 godina i kad sam ga upoznala, odmah sam poželela da ga dovedem u svoje selo Čumić, tako da je Mikica odsvirao jednu svadbu Čumiću ovako u porodici Lazić kod braće blizanaca Milisava i Radisava pre 17 godina i mogu da kažem da su moji Čumićanci bili oduševljeni. I pratim njegov rad, naravno, želim da mu čestitam. On je zaista, njegova duša je prava muzička riznica. Mikici, čuo si? Svi komplimenti. Svi komplimenti Mikici Markoviću kao i našim gostima. Ajmo da pevamo dalje, 381-399-30-2010, pozivni 034. Samo da kažemo, poštovani gledalci, za naše dobro raspoloženje, pošto i cveće i priroda utiču na čoveči duh, se pobrinula i ovoga puta Cvecira BIS, tržno poslovni centar. Abrašević, naravno, broj telefona. 350-350, pa posle zovnete dole na... 4-3-2-2. 4-3-2-2, možete i telefonom naručiti, znači predivno cveće. Ja se baš nešto i ne razumijem u cveće, ali kažu da imaju jedan od najboljih i najraznovrsnijih asortimana u Srbiji i Crnoj Gori. Pa to je sigurno. To je sigurno, mogu da garantujem. Da, još jednom dobroveče, želimo dobru zabavu. Poštovani gledalci, 37.49. kanal, promocija novog albuma Mikice Markovića i njegovog orkestra u svakom slučaju i naši gosti sa estrade. Virtuozni Radiša Urošević i virtuelna Zorica Minić. Uživajte dok još možete. Mesečina klizi niz topole po mom telu tvoja ruka nežna ti i ja smo dvoje što se vole ti priča neizbežna šapuće vetar naša imena na istoku zora zri ljubiš mi kosu oči ramena sve sve u meni veni.
reke, kraj starog bunara, slatke šljive, gladna voda, oči pune žara. Sećaš li se Dželjerike, kraj starog bunara, slatke šljive, gladna voda, oči pune žara. Dželjerika, Dželjerika, ovog leta klisi, stari bunar presušio, ti kraj mene nisi. Dželjerika, Dželjerike, ništa nije kao pre. Dželjerika, Dželjerike, ništa nije. Tako dalje, napisao 166 miliona knjiga, predavao do sada ko zna na koliko fakulteta u zemlji, inostranstvu i van toga. Dobar muzičar, moj dragi prijatelj i naš dragi drug, gospodin doktor Dragan Bata Veljić. Jel više voliš da te zovu Bato ili doktor? Bato. Dobro, doktore.
Kaže nam o impresijama o radu sa Mikicom Markovićem. Pa nema šta, o Mikici svi mnogo znamo, jer on je veoma čest gost i ovde u vašoj televiziji, a inače Mikica i ja se družimo skoro svake nedelje, imamo zajedničke koncerte, tezge, radimo zajedno, sarađujemo već nekoliko godina, tako da meni je velika čast da sam u njegovom orkestru, a o našim gostima, specijalnim gostima, o koleginici Zorici Minić i Radišu Uroševiću, nema šta da kažemo, zaista mi je velika čast, posebno Radiša i ja se znamo dosta dugo, sarađujemo, ja ga izuzetno cenim, zaista je vodeći u našoj estradi i posebno mi drago jer smo mi zemljaci iz Resnika, Zorica i ja smo i stari drugari, zajedno smo bili u gimnaziji, tako da, kažem, velika mi je čast što sam zajedno sa njima ovde i oni su uveličali promociju Mikice Markovića, zaista, što kažem, mislim da ćemo i dalje da se družimo i da sarađujemo. Hvala lepo gospodinu doktoru Bateljeviću, hale.
prolazim više. Od kako nas draga drugi zavaniše, svome srcu polenom da bi mi rasteko. Od tebe daleko ja odlazim, draga, od tebe daleko. Zaboravite me kad smo srećni bili. Zaboravite noći kad smo se ljubili. Ne sećaj se više na minule čase, osjećaj vreli neka se ugasi, osjećaj vreli. Se prošlost vrati, srca će nam jarkim volom uzvrtati. Zašto jedno drugom praštat ne umesmo, žalit ćemo, draga, što se ne uzesmo. Žalit ćemo, draga, što se ne uzesmo. Zora, da zna zora, kada dragu ljubim ja. Ne bi zora, ne bi zora, nikad pusta svanula. Ne bi zora, ne bi zora, nikad pusta svanula.
Danju noću, noću danju, zbog ljubavi patim ja. Imao sam cudu kraj Morave, zavele me, mene oči plave. Tu je majko, lepa cura mija. Ona mi je srce
smo se, dok smo birali, njeni su je drugom obećali. Zato majko, oženjeno Toplime zagre
sećanje pravo, da ne gasine ljubav tihim zaboravo. Da li je tvoja vernost osjećanje se noćas desilo u mraku. Namignula zora, usnulom sokaku, da ne kaže šta se noćas desilo u mraku. Volelo se devoje, ja i zlato moje, gorela je noć, rastavi nas zora, nije htjela mora. Doć, rastavi nas zora, nije htjela mora, morala je doć, morala je doć. Ruži pokraj puta, da ne kaže za koga je bila ukinuta. Namignula zora, ruži pokraj puta, da ne kaže za koga je bila ukinuta. Volimo se devoje, ja i zlato moje, gorela je noć. Zora, nije htjela mora, morala je doć. Rastavi nas zora, nije htjela mora, morala je doć, morala je doć. Kom je noćas blistala u kosi. Namignula zora i bisernoj rosi, da ne kaže kom je noćas blistala u kosi. Volelo se devoje, ja i zlato moje, gorela je noć. Rastavi nas zora,
jednog dana. Oh,